Kakva je moć cveća, da li ono ima svoj tenoviti jezik i koje poruke nosi, poštovaoci Vlahovićevog stvaralaštva mogli su da pogledaju na ovoj izložbi. Autor je podsjetio da crteži najvećim delom čine duhoviti neobičan spoj cveća i oružja, među kojima su cvetni tenk, cvetna bomba, helikopter, stisnuta pesnica, bokserska rukavica. Flower Power je jedan ciklus crteža koji je spojio oružje i cveće u jednom većem delu izložbe i knjige, što je po meni jako važna knjiga, je zaista jako dobra, ja sam izuzetno zadovoljen. Krenula je spontano pre više godina, ja sam napravio jedan taj ciklus cveće i oružje, pa onda su me neki prijatelji iz tamo Belocrkvanskog karnevala cveća podstakli da napravim jednu izložbu od 30 radova povodom tog njihovog karnevala cveća. Pa sam onda pomislio, dobro, 30 možda nije dovoljno za Beogradsku, neka bude 50, pa kad sam prešao 50, onda sam rekao, je, ovo možda bude knjiga, i sećam se, napravio jako lepu knjigu, drago mi je da sam sa tom izložbom prošle godine, sad sam evo kod vas u Kragujevcu na jednom sjajnom mestu, ovom sjajnom hramu, istorije, kulture, sećanja i umetnosti. Karikaturista Jugoslav Vlahović dobitnik je prve nagrade Grand Prix Kurijer Mira na 16. Međunarodnom salonu antiratne karikature u Kragujevcu. Cveće kojim se on suprotstavlja sili i moći ovde nije samo umetnička metafora, već i genetski kod, jer on pripada onoj generaciji dece cveća, čovjek koji je pevao u Kosi, koja je pre tačno 50 godina imala premijeru u Ateljeu 212, to je bila treća svetska premijera, koji je pevao u svom rock bendu, jednom od prvih akustičnih rock bendova, manufaktura crnog hleba, porodična manufaktura crnog hleba, čovjek koji je opremio, nije hteo nikada pevao riblje čorbi, ali je opremio sva njihova izdanja do sada i onaj zaštitni znak njihov napravio. Cveće je njegov odbrambeni mehanizam kojim pokušava da popravi ovaj svet, tako da nam on večeras pruža jednu dozu nade. Jugoslav Vlahović rođen je 1949. godine u Beogradu. Diplomirao je na Fakultetu primenjenih umetnosti, gde je redovni profesor na predmetu grafika knjige. Dugogodišnji je ilustrator, karikaturista i urednik nedeljnika NIN. Priredio je 80 samostalnih izložbi, objavio 13 autorskih knjiga, karikatura i stripova. Ilustrovao i opremio veliki broj naslova i omota ploča. Radovi mu se nalaze u Muzeju savremene umetnosti i Muzeju primenjenih umetnosti u Beogradu, kao i u inostranim muzejima i zbirkama.